nam dolazi iz Češke. Pravnica, ambasador srpske kulture u Češkoj. Gospođa Jelena Ćirić. Bliža, Jelena. Dobro večer. Pesma se zove 58 km, to je razdaljina od Beograda do Inđije i to je upravo onaj put koji smo Matija Bećković i ja prešli s obzirom da smo zajedno došli iz Beograda. Ako dođeš u bilo koji grad, a u bilo koji grad se dolazi vrlo kasno, kad dođeš vrlo kasno u bilo koji grad, ako taj grad slučajno bude Inđija, najbolje je ako putuješ s Matijom. Matija je čovek slovo, a slova svi znaju. Ako je on slovo, ti si barem na tom putu slovce, a i slovca se, zavisno od veličine do duše, vide i ospoznaju. Najbolje je ako u bilo koji grad, recimo u Inđiju, dođeš sa Matijom. Matija je čovek reč. Sa rečima se, naročito prejakim, mora oprezno. A ako je on reč, ti si onda na tom putu makar rečica. Idealno je ako u bilo koji grad, recimo u Inđiju, doputuješ s Matijom. Matija je čovek rečenica, prosta, koncizna i jasna. Od prosto proširenih ili ne daj Bože složenih zamuti se i ono malo pameti što imamo, ako je imamo. U Inđiju se iz Beograda ne putuje dugo, osim ako ne putuješ s Matijom. Onda u svaki kilometar stane mudrosti, znanja, reči i ćutanja za bar 2 života. Onda kilometre meriš svojom sposobnošću da sve reči i naročito ćutanja upiješ za svagda. U Inđiju se iz Beograda putuje kratko, još kraće ako putuješ s Matijom. Jer ni ova 2 života od maločas, niti sva tvoja sposobnost nisu dovoljni da upiješ one reči, naročito ona ćutanja. Ako dođeš u bilo koji grad vrlo kasno, ako u taj grad slučajno dođeš sa Matijom, pod uslovom da u slučaj verujemo, onda ona 2 života još nećeš biti kadar da razumeš taj slučaj i još manje tu privilegiju. A imat ćeš osjećaj da si najbitniji na svetu i da si bogatiji i pametniji no što ti je priroda dala, no što ćeš ikad biti. Ako u bilo koji grad, recimo u Inđiju, dođeš s Matijom, s Matijom, u svoju biografiju više ništa ne moraš ni da upišeš. Dosta što si 58 km mogao mudrosti, znanja, reči i naročito ćutanja da se ko čovek nadišeš.